Ja sam Maja Obradović, a šta su to sve naše svetinje kroz istoriju prošle, kakav je život u njima danas i odgovore na razna duhovna pitanja možete čuti u emisiji Srpske svetinje sredom u 20:30 časova. Ove nedelje vodim vas u centar grada Vranja, u saborni hram posvećen Svetoj Trojici. Starešina hrama, otac Aleksandar, pored priče o samoj crkvi, ispričat će nam i kakav savet on daje mladima.